Kika bi se sad savio, sve bi ti fuklo po šavovima. Pa to delo nije pravljeno da se čovek savija u njemu, nego da nosi, bre, ko gospodin. Ja, čekaj samo da ga pitam. Gosušićo, izvini, molim te, kad pođeš u pecanje pa ti ispadne udica na zemlju, kako ću podigneš? Pa ću da čučem. Neću se sagin. Tako je, kao pravi gospodin. U Beču se niko ne savija, ne kvari oblik svog kaputa, neće da krivi kičmu. Samo ispravljena leđa uzmeš tamo ispalo i nastavlja dalje. Gospoda, ljudi. Znači, tamo u Beč oni svi čučnu. U Beč svi čučnu. Daj, nemoj me jebaš tu. E, Cifiripi, uvek si ti nešto praviš pametan. Znaš ti koji je ovo kroj? Ručni rad. Ručni rad. Tonči i Dragana. Kako reče? Tonči i Dragana.